Života Milić, poznati kao Gaga, automobilista, trkač pre svega, a potom i vrlo uspešan, slobodno mogu da kažem, jedan od najuspešnijih organizatora automobilskih i karting trka na teritoriji države Srbije. Domaća takmičenja, ali i međunarodna. I ovo je prilika da se podsjetimo na jedno takmičenje koje se održalo pre desetak dana, možda ni toliko. I naravno, prošlo je ili deo tog takmičenja je bio i u Petrovcu na Mlavi. Pa da vidimo njegovi utisci kakvi su sad kad se bar malo prespavalo. Gago, dobrodošao i jesi li imao vremena da spavaš? Vlado, još bolje vas našao. Pozdrav za sve vaše gledalce. Pa nisam se još umorio. Kako ja to volim da kažem, ovih dana je skupljanje čaura sa tog međunarodnog relija, koji je, kako svi drugi kažu, jako, jako uspeo. Nahvali ti mene lepo. Pa ja kažem ono što je, ono, znamo ajdi se ja da, koliki drugi izgledi. Ajde ja da kažem, Vlado, nešto što možda neki od vaših gledalaca ne zna. Vlada je jedan ozbiljan, kako da ga nazovem, jedan ozbiljan ili vlasnik jedne ozbiljne televizije. Vlada je jedan vozač. A sad ću malo da se našalim, Vlado. Vlada je jedan od najozbiljnijih mojih suvozača. Vlada mi je nekada bio suvozač. Trkali smo se zajedno. Bila su to lepa vremena. Osvrnut će se na reli koji je prošao, Vlado. Da mi je neko u petak rekao pola da prihvatim kvaliteta, ja bih to potpisao odmah. 565 km. Tri dana, 13 specijalnih ispita, 12 održanih u minut, ali baš u minut. Velike pohvale od inostranih posada, pogotovo posada iz Bugarske koja je pobedila u generalnom plasmanu. I posada iz Češke koja je oduševljena sa nama i ja to moram da kažem, mi imamo e-mail njihov. Oni su naš reli koji se prvi put održava stavili iznad organizacije Barum relija koji se vozi 40 godina. I koji je njihov domaći. I koji je njihov domaći. Znači, kada vam takvu pohvalu jednu dobijete, tu nema šta da se nešto dodaje. Tu samo treba da se skupi hrabrosti i da se možda uđe i u sledeću godinu. Onda moram da se osvrnem i na ocenu Arsena Vučara. On je zadužen ispred međunarodne, evropske, da prati šta se dešava. Da prati i da da svoju ocenu kao član žirija, pošto je ovo reli koji se boduje za centralnu evropsku zonu. Rekao je da, prosto oni koji prate reli, kaže samo fali prefiks VRC. Kaže ništa se nije razliku od njihovo koji se bodovo za svjetsko prvenstvo, sem što su oni imali mnogo više ljudi. I ono što je rekao i on i Ivan Jevtić, naš sportski funkcioner, nosioc međunarodne, koliko ja znam, a licence. Ovaj reli prevazilazi nemogućnosti kluba, prevazilazi mogućnosti našeg saveza. Kada to čujemo od dva člana komisije i od trećeg člana komisije, Milana Spasojevića iz Bajine Bašte, poznatog reliste, i pored svega toga, da prevazilazi mogućnosti ne kluba, nego saveza, klub, bez podrške i saveza, i automoto saveza, i ministarstva sporta, oslanjujući se na svoje suorganizatore, koje ću sa punim plućima i punim srcem ovog trenutka da nabrojim. Počet ćemo od Petrovca na Mlavi, jer smo sada ovde. Idemo start u Velikom Gradištu, idemo Kučevo, idemo Žagubicu, Despotovac, Majdanpek i grad Bor, gde je bio cilj. Šest opština i jedan grad Bor. Četvrt veka, ili ti 25 godina, koliko ja znam, nije učestvovalo ovoliko opština, ova teritorija koju smo mi pokrili sa ovim relijem, se nije desilo odavno, odavno u staroj Jugoslaviji. To znam, bio sam učesnik cele te priče i kao neko ko je trenirao, ko je obilazio, ko je snimao,
I sem, ja sam u mom nekom izveštaju sa ovog relija rekao da sem nekoliko deonica, možda ukupne dužine 10-12 km koji bi trebalo da se još asfaltiraju, i onda ne da je reli odličan, nego ekstra odličan po konfiguraciji. Govorim samo o onom kvalitetu podloge koje treba. To je ovo kod Kučeva, izlazak neki 6-7 km i deo između Žagubice i Bora, opet neki 3-4 km je ostalo još da se asfaltira i da ceo put bude zaista prvoklasan. To je ostalo valjda za sledeću godinu. Bože zdravlje, imamo jedan deo koji je u stvari najlošiji deo putne podloge, a to je od Lazlice ka Majdanpeku. I to je inače vožen kraći brzinac, nekada se vozio duži, isto u organizaciji mog kluba. I nadam se da će to biti regulisano za sledeću godinu. Nama je Vlado hvalio kilometar i nešto da se prijavimo za ERC. Očekujemo to možda do godine, vidjet ćemo, to je tema za ozbiljno razmišljanje. Ali poznajući tebe, priznajem onako skromno, pa ne znam koliko decenija se ti ja poznajemo, da će to, evo sad mogu da se kladim 90%, već sam siguran da će upravo to biti sledeće godine. Onih 10 neka bude za razmišljanje. Ili možda nas ona, ako budu izbori, pa nas to malo poremeti, da se organizacijalno, ne finansijski, nego organizacijalno malo da bude, e, sačekaj sad samo da završimo sa ovim. To je jedino što kod nas može da bude problem. Pa ovako, što se toga tiče, ozbiljno ćemo su organizatori, svi i mi kao organizator, sesti i razmišljati o terminu održavanja takmičenja. Avgust, polovina avgusta. Borba za prazan krevet u Velikom Gradištu. Borba za prazan krevet u Petrovcu. Jeste, tu, to je špic sezone i kada mnogi gastarbajteri naši, kako ih mi već zovemo, dolaze ovde, i onda stvarno jeste problem. Možda bi pre trebalo da to bude negde početak sezone, da bude uvod, ili ako bude tamo negde u septembru, to je već Srbija Rally, to je jedan takođe težak rally, bilo bi mnogo. Nije objektivno da u jednom mesecu imamo ovako dva teška relija. Priznajem, ovo je izuzetno težak relij. Ja se samo vraćam na period od pre nekih 20 godina i više, kada su ovakvi reliji bili uobičajena stvar. Trajal, Saturnus, INA, Srbijan relij, Ju relij tadašnji. O tome tek da ne pričamo. Znači, ono što je meni najdraže, Vlado, pod broj 1, to je da su sve posade izuzetno zadovoljne relijem. Izuzetno. Onda, dobili smo pohvalu da Tinerer ne znaju kad je zadnji put ovako tačan u metar bio. U metar. To sam ja čuo, evo da potvrdim. Neki takmičari koji imaju vrhunske automobile, koji imaju one takozvani Trip Master, koji u maltene santimetar pokazuje. Kaže, meni stane točak na onu crtu, ja pogledam ono tačno crta u ovoj putnoj knjizi. Neverovatno, svaka sitnica, a dešavalo se i meni na nekim relijima, da promaše celu raskrsnicu i mi zalutamo. Ovog puta nije bilo toga. Nije bilo. Izvini, još nešto. Kad vozači kažu ko je radio ovaj roadbook, odnosno putnu knjigu, treba mu čestitati i treba da dobije posebnu nadoknadu. Znači, ne znam ni ja ko je to radio, ali je izuzetno pedantno i precizno određena knjiga. Evo, jedan detalj koji toliko mnogo znači. Vozačima pogotovo. Da, i ono što je još bitnije nama kad govorim sa te strane, slika, upisna kontrola, odakle se startuje, gde se završava, fotografija mesta. Ne može da bude, znaš, tu ideš, pa 300 metra odatle, negde će biti nešto. Sve pohvale što se toga tiče. Pa je ovako, to je radio Moma i ja. Više Moma nego ja. Treba biti objektivan i priznati to. Više Moma, ali smo zajedno. Hiljade kilometra smo, Vlado, prešli. Znam, imali smo prilike da se viđamo. I sretnemo i viđamo. Da. Znači, hiljade kilometra smo prešli. Mi, zahvaljujući posle puno godina u autosportu, se na ovaj način vratio moj sin Milutin. Dečko koji je dva puta bio šampion, kome nije odgovarala sredina, samo je prestao da vozi. Nije ga uopšte zanimala ni ta kaciga, ni ništa. Vratio se da pomogne u organizaciji ovog relija. Ja se iskreno nadam da će da ostane. Moram da pohvalim i njega. Posle svakog brzinca mi smo imali gotove rezultate.
što evo priznajem kao i takmičaru, ali i kao novinaru, ne pamtim kad mi se to desilo. Ajde sad da vam... A da nije tvoja trka. Ajde sad da vam otkrijemo nešto. Vama, tebi, Vlado i gledalcima. Rezultati su rađeni na relaciji Bor-Beogor. Ja to znam. Tako da, to je dokaz da kada ljudi rade ono što znaju da rade, znači kad se poveri posao nekom ko zna i ko tome priđe izuzetno ozbiljno, daljina uopšte ne predstavlja nikakvu prepreku u ovoj eri tehnologije. Internet radi svuda, sve je gotovo radi pojačano, sve urađeno kvalitetno i to je jako kvalitetno išlo, baš jako kvalitetno. Čak i štampač nije zatajio ni jedan puta. Obično se mnogi vade, crko mi štampač. Dva smo poneli. Zato i kažem. Dva, zato taj valjda prvi nije ni crko jer je znao da postoji rezervni. I moram da pohvalim Ministarstvo unutrašnjih poslova. Dobro, sa njima je nekad problem ako se ne postupi korektno prema njima, odnosno korektno u smislu termina, rokova i svega ostalog. Porodica Zec je obično radila radio vez. Oni su ljudi posle 2-3 dana ozbiljnog špartanja po ovom delu Srbije zvali me i tužna srca rekli mi ovo ne možemo da uradimo. Obratili smo se Ministarstvu unutrašnjih poslova. Samo da pojasnim gledaocima u čemu je problem. Da bi bila komunikacija između starta i cilja, između baze i Bora gde je bilo sedište celog dešavanja, kad su sudije u pitanju, mora da postoji direktna radio veza. Zato postoje one antene koje se postavljaju. A u ovom kraju baš me čudi toliko planina kako da to bude teško. Ministarstvo unutrašnjih poslova nam je pomoglo na više načina. Prvi i osnovni način nije radio veza. Ono je drugi. Prvi i osnovni način uticali su na nas da dignemo nivo bezbednosti takmičenja što je više moguće. Na ovom reliju je radilo 144 licencirana redara. Zato nije bilo ni jednog spornog slučaja, nije bilo pretrčavanja, nije bilo obustavljanja trke, nije bilo problema sa policijom, sa redarima, sa publikom. 36 mahača i dovoljan broj SOS tačke, a ti znaš da SOS tačke idu na 5 km, kad podeliš 150 km brzinaca, znaš da je to još 30 SOS tačke. Naravno, ono što je bilo neophodno što se tiče saniteta, što se tiče vozila sa razvalnim akazama i sve ostalo, tehničkih vozila, sve je to bilo u propisanom i zahtevanom broju. Druga velika pomoć Ministarstva unutrašnjih poslova je u davanju saglasnosti da koristimo njihove frekvencije, njihove radioveze. Mi smo imali 50 ručnih stanica Ministarstva unutrašnjih poslova i 25 kolskih. 75 stanica smo imali na raspolaganju i zato nije bilo problema. U subotu se malo pojavilo neki problemčić i to je jako brzo otklonjeno. Iskreno da vam kažem, verovatno je to i deo njihovog posla. Mi ne znamo tačan broj repetitora, niti nas zanima. 1 ili 101, sve je funkcionisalo kako treba i ja koristim priliku da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova i ministru Aleksandru Vulinu, jer sigurno bez njegovog amaneta to se ne bi odigralo i dozvolilo. Ali moram da kažem da sem ministra Vulina, čini mi se da su još gore rukovodioci ili vrh države bili upoznati sa tim i da je to, čini mi se, posle priče o Duci Borkoviću, jedini reli gde zaista vrh države je rekao pa to je dobra stvar, ajde da se to uradi. Tako je, Vlado. To je više sektora Ministarstva unutrašnjih poslova učestvovalo, mi smo imali sastanke, pred sam reli je bilo nekih nerazumevanja, nesuglasica, napravili smo zajednički sastanak i to je rešeno na obostrano zadovoljstvo i kao što vidiš, stvarno je dalo rezultat.
Rally je bio vrhunski organizovan. Mišljenje, ono što sam ja imao prilike da čujem i na startu i na cilju i predstavnika međunarodnog, odnosno diplomatskog kora, što se tako lepo kaže u prevodu, tu su bili ambasadori iz Češke, predstavnici i ambasade iz nekoliko država koje su učestvovali, čiji su takmičari učestvovali na ovom reliju, do svih predstavnika, predsjednika ili predstavnika opština i gradova kroz koje se ovaj reli vozio. Svi su bili oduševljeni što se takva jedna sportska akcija, odnosno sportsko takmičenje, dešava na njihovom terenu. Ja mislim da čak kad govorimo o Petrovcu na Mlavi, da ovdje još uvijek nisu svjesni koliko je važan ovaj reli i koji je to rang ovog takmičenja. Da je to takmičenje najvišeg nivoa do sada koje je održano na teritoriji Braničevskog, slobodno mogu da kažem, Braničevskog okruga. Borsko-Braničevskog okruga nikada nije bio ovako visok rang takmičenja. Ja upravo idem sa sastanka sa predsjednikom opštine Despotovac. I da li je bilo ono, zašto kod mene samo dva brzinca? Nije. Čovjek je razumeo priču iz početka. Mi smo već pokrenuli temu, sigurno je da će cilj biti u nekom drugom mjestu, a ne u Boru, i da će start biti u nekom drugom mjestu, a ne u Velikom Gradištu. To smo se dogovorili da to bude rotacioni sistem, pošto je takmičenje dogovoreno na 5 godina. On me samo pitao, kaže, Gago, ajde da čujem tvoje utiske. Rekao, ma moji utisci nisu bitni, vaši su bitni. Šta kažete vi, šta kaže rukovodstvo vaše opštine, šta kažu meštani Despot? Svi su oduševljeni. Ako ovog sekunda, ili ovog trenutka, ili ovoj emisiji ne bih rekao i ne bih spomenuo javno preduzeće Putevi Srbije, to uopšte ne bi bilo... Ja sam to rekao nekoliko puta. Ljudi, ne znaju šta znači od 90 do 100 miliona, tu neka cifra između, koja je uložena u sve ovo, da se asfaltira. Ono što se ne primeti, ono što je rađeno pre mjesec, dva i tri, da bi ovo bilo kako treba. I opet kažem, još samo onih par kilometara bit će baš kao putski careli. Radit ćemo na tome. Mi smo se malo kasno i prijavili za ovo takmičenje zbog korone i svega. Sada već mi znamo put, znamo cilj. I krenut ćemo sa pripremom relija za sljedeću godinu. Pa mislim da je objektivno, Vlado, da krenemo krajem septembra. Ja sam imao prilike, razgovarajući sa mnogima iz ovih opština, a što nas niste ranije uključili opreko? Ljudi, mi smo sve završili. Ono što je trebalo, vi da uredite, vi ste uradili, ali mogli smo još. I to je ono što je dobro, kad ljudi nude sami još pomoć, jer su vidjeli da je to dobra priča. Kako da ne? Žagubica kao opština je mala, ali je tehnički u centru ovih zbivanja. I mi ćemo probati da do godine naš komandni centar smestimo u jedno mjesto. Moj predlog je za sljedeću godinu Žagubica. Ja moram da pohvalim, evo, Safeta, predsjednika opštine Žagubica. Kad je završen ovaj put Požarevac u Žagubice, ja sam par puta pre toga pričao sa njim, rekao, pa bilo bi dobro ponovo da se ovdje rade trke, znaš kako je bilo nekad. Kaže, da, kad se završio ovaj put, on mi je rekao, evo ti sad put, šta hoćeš, pravite trke. I onda ti došao, rekao, za čas posla se dogovorili. I staze, zaista moram da kažem, izuzetno ono što je mene oduševljavalo, stalno sam pričao, ovaj kraj je Bogom dan da se prave reli trke ovdje. Jeste. Tereni su vrhunski, ljudi polako počinju da se navikavaju na ovaj sport. Ja sam prvu trku u istočnoj Srbiji napravio od 2004. baš u Žagubici. Na molbu mog prijatelja Ljube Golubovića, moram da ga spomenem, Ajde, Gaga, dođi kod me, tako zvao Gaga, dođi kod nas da viš kakav je dobar put. Ne, kakva je dobra staza. Si išao, rekao, ja sam, zaboravio sam. I onda on mene odvede, onako namazano, on se bavio politikom, tada odvede me Žagubica Bor. To je bilo super, ali za traktor. Onda mi zamolimo tadašnjeg direktora puteva Srbije Branka Jocića, iskukamo tamo nešto preko svih institucija i oni to urede nekih, Boga mi, 5 km puta, dovoljno elastične ograde i napravimo jednu prelepu trku. Da ne idemo toliko daleko u prošlost, ali moram da spomenem da je u Srbiji na brskoj trci prvi put vožena formula u Boru.
Sećam se, vozio ja tad i uživao u tim egzibicijama, stvarno. Tad je Duca Borković vozio Citroena C2. Bilo je dobro. Pa se napravila pauza, bili su razni potresi raznih vrsta, ne bih u to ulazio. I evo smo sa jednim strašnim relijem, moram da kažem strašnim. Strašno dugačak, strašno težak, strašno brz, strašno komplikovan za organizaciju, težak za vožnju. Ali strašno jednostavan kad sve protekne kako treba. Da, ali to mi znamo koliko je to bilo jednostavno i nejednostavno. Moram da kažem nešto o opštini Majdanpek. Ove godine, ovog vikenda, je treća međunarodna brska trka Đerdap Miroč 2021. Imamo najavu prvaka Bugarske na brskim stazama. Imamo najavu Austrijanca. Jutros je mailom potvrdio dolazak sa Lančijom jednom historiji. To će biti više nego atrakcija. To je jedan ozbiljan automobil koji je godinama harao Evropom. I na relijima i na brdima. Da, da. To je posebna priča. Znači i ove godine na brdu ćemo imati jedno 5 stranaca. Što je za naš brski šampionat više nego dovoljno i više nego dobro i pohvalno. Ja, gde je staza? Gde je start, gde je cilj, gde je baza? Baza je Donji Milanovac, turistička organizacija, turistički infocentar i ona njihova pijaca, pristanište. Tu je servisno zatvoreno parkište. Start je put za Miroč. Znaš onu oštru krivinu kad se skrene gore za Miroč, imamo onaj levi hard. I to je ono kapetan Mišin Breg. A ne, ne. Kapetan Mišin Breg je ka Majdanpeku, to se reli vozio, a ovo je ka Miroču gore, ka Brzoj Palanci. Pre dve godine staza je bila, da kažem, onaka. Malo i dobra i nije dobra. Prošle godine je urađen veći deo kompletno novog asfalta i ono što je bitnije skroz novog asfalta je cela dužina staze. Sa leve strane ima elastičnu ogradu u dužini od 3000 metara. U prestartu sve vreme staze i u zoni zaustavljanja i još malo iza. Znači, za vozača više nego besplatno. Sve što se desi, a ostaje se da na stazi, tu si, siguran si. Ako se sećaš, Vlado, Ivan Ivanov iz Bugarske je vozio tu stazu kada smo reli pravili. Nažalost, izletao je u jednoj od tih desnih krivina sa Subarom i zgorom auto od 450.000 eura. Posle toga je kompletno postavljena elastična ograda. Više nisam mogao sebi da dozvolim tako nešto. Naravno, nije to bilo od organizatora, ali ja sam negdje u posvesti rekao, pa ako možeš da popraviš nešto, ako možeš da podigneš nivo bezbednosti, uradi. To smo i uradili. I evo i ove godine se vozi jako, jako bezbedna staza, jako tehnički zahtevna, vrlo je, ima puno krivina, sem pravca nekog startnog polupravca, posle su sve onako korektne krivine, dobar uspon, znači jedna ruka volan, jedna menjača. I naravno, nema greške, brdo je, pustiš malo gas, padne obrte i to je to. Znači, gospodin Dragan Popović, pored organizacije, brske trke, jer se uključuju u organizaciju relija. To je širina pogleda i shvatanja. Dovlačenja turista u Donji Milanovac kao turističku oazu opštine Majdanpek. Čuveni Miročanac na Miroču i sve to. Većina ljudi već zna za Miroč. Vozi se brska trka, par vozača mezu. Da li je to ona staza što smo mi vozili reli? Rekao, da, jest. Onaj početak, Ćumurana, leva, to. Kaže, super, dolazimo da vozimo. Imamo 3 ili 4 reliste koji su se prijavili za ovu trku. Ti znaš da oni ne vole brda, te kratke vožnje i to. Da, njima to zagrevanje. Sad ću ti reći, 1, 2, 3, 4 reliste imamo koji su se prijavili za ovu trku. Jer, kaže, kad si onoliki reli mogao da napraviš onako kvalitetnu, zašto mi uopšte dovodimo u pitanje kakva će biti brska trka? Ja iskreno nikad nisam dovodio u pitanje
uvek sam dolazio, da li kao vozač ili kao novinar, i uvek je bilo pravo uživanje. Od početka do kraja. E sad, plasman prvi, drugi, treći, to je sad stvar trenutka, neke u nekog malog kiksa, tvog ili nekog drugog. To je nebitno. Bitno je da trka bude bezbedna, da bude lepo druženje, da nema ružnih reči i da svi zadovoljno na kraju sednemo da popijemo piće. Mene kao organizator, plasman ne sme da se da interesuje. Ne treba da me interesuje i, znaš, i ne interesuje. Ko je brži, ko ima sreće, ne znači uvijek da brži pobeđuje. Naravno. To je tehnički sport. Ta skalamerija od auta zna se pokvari dok trepneš, tako da pusti to. E, na ovoj trci sam ja organizator, Vlado, samo do subote ujutru. E, onda preuzimam... Ono što naši gledalci ne znaju, ti preuzimaš volan i voziš. Tako je. Tako da ćemo se najvjerojatnije vidjeti i na stazi. Bože zdravlja. Pa Bože to zdravlja. Tako uvek dobro, i kažem. Dobro došao, ja sigurno vozim. Vozit ću C2 koji sam vozio na Kupovniku. Živko je, kaže, doradio to nešto i onako nije bio loš, nego ja sam navikao na mekše automobile, taj auto zadnje amortizere imao pretvrde. Pretvrde. I... To čak nije dobro ni za reli. Pa nije ni za što dobro. Po meni nije ni za što. Tek za reli. Skače. Tek za reli. Pa će, ako kaže Živko, dopravio sam auto. Hajde da probamo šta si ti to dopravio. Mogu da vozim, možeš, tako da ja vozim prvenstveno zbog interesa kluba. Možda će sad ovo biti za neke koji ne prate ovu i prošlu godinu, misleći da je to zbog interesa Gage Racing Team. Ne. Ja ovu godinu vozim za Aspar Zaječar. Pomenući... Ti prošle godine ste bili prvaci države. Tako je. Ja sam u Aspar Zaječar koordinator takmičenja. I ove godine i takmičar. Prošle godine nisam. Ove godine i takmičar, da pojačam klub, da probamo da pobedimo i ove godine. Drugi smo za sada u šampionatu na brskim stazama. Ali, na iznenađenje mnogih, Aspar Zaječar je prvi u šampionatu na krugu. To jeste iznenađenje za mnoge, ali kad se napravi malo neka organizacija, sve se može. Tako je. Ako, daj Bože, dođe spletom sretnih okolnosti da Aspar Zaječar osvoji obe titule. Malo će mi biti drago, malo će mi biti krivo. Moj klub koji ima 11 titula nikada nije uspio da veže brdo i krug zajedno. I ni jedan drugi. Da. Zadnjih 25 godina. S obzirom da znam ko je gradonačelnik grada Zaječara, ako dobije dve titule, da li to znači da će Zaječar da dobije kružnu stazu? S obzirom koliko je ambiciozan gradonačelnik. Pa ovako, za kružnu stazu teško. Ali ozbiljno se radi, grad Zaječar na čelu sa gradonačelnikom Boškom Ničićem, ozbiljno radi na izgradnji karting staze. Pripremi za izgradnju karting staze. Uvod u to je autoslalom i superdrajver koji je se vozio na Kraljevici, to jest mestu Vašarište koji oni zovu, gdje se gitarijada održava u blizini i tu treba da se pravi karting staza i to je bio neki uvod da ljudi vide. I svi ovi koji su došli i vozili rekli su ovdje može da se vozi super, da je malo bolji asfalt. Kada sam im rekao da tu treba da se radi karting staza, standarda za vožnje, prvenstvo Evrope, ne samo za nas, nego za prvenstvo Evrope, oduševili se. Oduševili se. I ja kao koordinator tog kluba se iskreno nadam da će gospodin Ničić uspjeti da, kao i mnoge stvari u životu koje su stavljene pred njega, hteo ponekad on to ili ne, a on ih uspješno rešavao uz pomoć drugih ili sam, da će uspjeti da izgura i da grad Zaječar dobije jednu karting stazu na kojoj će moći da se vozi i autoslalom, i superdrajver, i Bože zdravlja, možda i 402 metra. Sve je moguće, ja ne sumnjam u to. Ali za početak da mi odradimo sad ovu trku koja nas čeka, a potom vidjet ćemo šta će sve biti.
Gago, hvala ti, bilo je zadovoljstvo pričati sa tobom, ali je meni, moram priznati, mnogo veće zadovoljstvo da se vidimo na stazi i da tamo uživamo. Da li za volanom ili sa strane, da gledamo kako drugi vozi, svejedno, užitak je gotovo istovetan. Hvala tebi, Vlado, ti znaš da si uvek bez, ti imaš karžman otvorenu već godinama na svaku trku koju organizujem da dođeš ti ili tvoja ekipa, šta je u mogućnosti. Ti vešto kriješ od naših gledalca i vaših, da ćeš ti možda da voziš. Pa, 99% da. Nadam se da to nije ono kad je Cige išao na more, ali idemo na more. 95% idemo, 100% ne idemo, nemoj to, molim te. Ne. Zaista je gotovo, gume su poslate, glanc novi, slikovi, ofarbane felne, sklapa se sve i zato računam da će 99%, aj neka bude onaj 1% za svaki slučaj, da će sve biti u redu. Dobro došao i vidimo se na Miraču. To je najlepše, pravo mesto za priču. Hvala. Thank you.